čekaj, samo još da lepo pitam. Ne želim nikad ne izjave da dajem i to je to. Slani, nećeš nikad ne izjave ni dati, samo te pitam šta je bilo. Ne želim da pričam ni o čemu. Naročito ne sa tvojom televizijskom kućom, ne želim čekaj, da pratim. Čekaj, ja ću ti prostim samo da vidim šta ti smeta. Ti si onaj dan pobegla od mene, zanima me što si pobegla. Ja tužim vas i kraj, šta imam da pričam? Ali nisam ja advokat ovde, ja sam došao ti postavim pitanje. Ti si novinar s televizije s kojim ja ne želim da sarađujem. A sa kojim medijem si ti okej? Moja stvar. A čekaj, šta imam ja sa tim što je tvoj dečko se ponovo zaljubio? Šta pričaš o mom dečku, pričam o tvoj televizijskoj kući. Ali ja neću da pitam to, ja hoću da te pitam. Ona neće s Pinkom sarađujem. A kaži mi, a šta je to toliko loše, objasni mi. Jel mogu ja da imam privatnost bilo koju? Pa da, ali ti kao poznata ličnost koja se nalazi na javnom mestu, u obavezi si da daješ bilo kakve izjave, bilo ko mediju. Prijatno. Čekaj.